U subotu se tokom dana sa jugozapada očekuje prolazno jače na oblačenje, posle podne i uveče sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na severu suvo vreme. Maksimalna temperatura bit će od 23 do 29 stepeni. U nedelju sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura u većini predela bit će oko 30 stepeni. U ponedeljak toplo, ali uz neoblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Za vikend i u ponedeljak očekuje se vetar južnih pravaca.